Najbolji srpski automobilista isprobao je svoju novu Hondu na stazi Tazio Nuvolari blizu Milana. Ovo je prvi i jedini test koji će Borković imati pred prvi trkački vikend 7. i 8. marta u Argentini. Najviše vremena Dušanov tim posvetio je podešavanju pozicije sedišta najvišeg automobiliste na svetu. Vrlo sam zadovoljan posle prvih par krugova i takozvanog shakedowna. Danas sam još malo testirao, ali najviše smo radili na podešavanju pozicije sedenja koja još uvek nije idealna. Moj novi tim zajedno sa Honda fabrikom naporno radi na rešavanju tog problema i nažalost prve dve trke ću sigurno voziti sa lošijom pozicijom, ali se nadam da ćemo uz odobrenje FIE što pre naći najbolje rešenje. Za sada me jako bole leđa, previsoko sedim i trne mi leva noga dok vozim, ali neću dopustiti da to utiče na moju performansu, rekao je Borković posle testa u Italiji. Pored Dušana na stazi Tazio Nuvolari svoje Honde testirali su i Norbert Mihelić i Richard Rydell. Dušan ima sjajnu podršku svog tima i brzo uči o novom automobilu, a veliku prednost ima i činjenica da je Dušan jedini vozač pro tima, pa je kompletna pažnja fokusirana na njega. Honda je potpuno drugačiji automobil od Chevija, izuzetno mi se sviđa. Dodatno samopouzdanje imam zahvaljujući rezultatu koji sam postigao u Japanu na mojoj poslednjoj trci u sezoni. Vreme će pokazati kako ću se snaći sa novim automobilom, jer je cela sezona WTCC-a mnogo komplikovanija od jednog testa, ali za sada sam prezadovoljen. Jedva čekam prvu trku i da ponovo sednem u auto u pravim trkačkim uslovima, dodao je Borković. Najbolji srpski automobilista početkom marta kreće put Argentine, gde 7. i 8. marta na stazi Termas de Rio Hondo počinje nova WTC sezona.